Kako si ti šta radiš? Pa ništa. Jel ti je bilo lepo na raspustu? Meni je bilo baš da mi je bilo, znači jako sam sretna što se vidimo opet. I meni je baš sretna. Da, ova škola baš je obožavana. Ej, evo, izgleda dolazim. O, dobar dan, drage moje. Jaj, mogu vam reći da sam vas baš uželela posle ovog raspusta, pa kako ste mi, draga moja Stano i draga moja Rado. Super smo i mi smo se vas uželele. E pa, baš mi je drago. A jaj, Rado, šta se to desilo sa tvojom rukom, zašto je u zavoju? Pa pala sam učiteljice i grozno sam se posekla. A šta ti je to na zavoju, Rado? To sam pisala malo sa flomasterom. Dobro. Jao, Rado, tako mi je žao. Želim ti brz oporavak. Ništa, da ne dužimo dalje sa pričom, morat ćemo odmah da krenemo na nove časove i u nove pohode na znanje. Može? Može. Može. Hajmo. E, ovako, počet ćemo sa časom biologije i danas ćemo učiti nešto veoma interesantno. Učit ćemo nešto o životinjama. I deco, da li ste znali da ove naše domaće mačke zapravo pripadaju porodici divljih mačaka kao što su lavovi, tigrovi, leopardi, gepardi i pume? Tigar je mačka! Da, tigar je divlja mačka. Bože, nisam znala! Nija? Rado, a jel ti znaš koja mačka nije mačka? Nemam pojma. Koja? Nemačka! Dobra fora, Stano! Čula sam vaš razgovor, Stano, pa ti mogu reći da to i nije bio tako loš fazon. Dobro, šalo, uvek dobro došla, zašto da ne? Ali mi sada nastavljamo sa učenjem i idemo na čas geografije. Rado, pobogu, pa stalo te opominjem, stalo radiš nešto drugo, sem toga da me slušaš. Pa želim da pokušam da te nešto naučim, da iz ove škole izađeš sa znanjem. Molim te da neko znanje dobije ta tvoja glavica, ali moraš da slušaš. Dakle, na času smo geografije i danas ćemo učiti nešto o okeanima, morima, jezerima i rekama. Recite mi, da li neka od vas dve zna ime bar jednog mora? Učiteljice, znam ja! Reci, Stano. Jadransko more. Bravo, Stano, Jadransko more, ali pored Jadranskog imamo mnoga druga mora, kao što je Sredozemno, Jonsko, Egejsko. Imamo čak i Mrtvo more, ali moram da naglasim, Mrtvo more je zapravo jezero i to najslanije jezero na svetu. Zatim imamo Baltičko more i tako dalje i tako dalje. Kada su okeani u pitanju, ako bacite pogled na ovu našu kartu, vidjet ćete Atlantski okean, Indijski okean, Tihi okean koji je zapravo i najveći okean na svetu. Učiteljice, jel mogu da vas pitam nešto? Da, Stano, izvoli. Učiteljice, a da li je Tihi okean uvek tih? Da li je Tihi okean uvek tih? Bože, Stano, pa možeš li mi postaviti gluplje pitanje? O, pa mogu. Molim te da čujem. A kada je umrlo Mrtvo more? Bože, Stano, koja količina gluposti! Joj, srećo školsko zvono. Idem da se odmorim od ovih gluposti, pa se vidimo kasnije, a vas dve se dozovite malo pameti.
sam. I vas dve, baš me nešto zanima. Ko misli da je glup, neka ustane. Stano, gledaj sad ovo. Rado, ti misliš da si glupa? Ma ne, učiteljice, samo mi je žao da stojite sami. I, brzo pravnuka, sedi dole, sram te bilo. Dobro ću razmisliti šta ću uraditi sa tvojom ocenom iz vladanja. Odmah da se izvadile sveske, olovke u ruke da se spremila za naredni čas. Strašno, strašno. Evo ovako, drage moje, danas ćemo imati jedan test iz opšteg obrazovanja. Molim vas, dajte mi najpre vaše đačke knjižice. Tako. Vi ćete iz ove činije izvlačiti po tri pitanja, a ja ću vam nakon toga u vaše đačke knjižice upisati ocene i vi ste u obavezi da nakon ovog školskog dana pokažete te ocene vašim roditeljima. A sada da vidim koja će prva izvlačiti pitanja. Ajde, ti, Rado. Jel moram ja baš prva? Nema priče, nema priče. Ajde, izvlači prvo pitanje i daj mi da ti pročitam. Ovako, izvukla si pitanje na kome piše. Koji je glavni grad Engleske? Glavni grad Engleske? Ne znam. Bože, Rado, ne znaš koji je glavni grad Engleske? Sram te bilo! London! London! Zapamti! Ponovi! London! London! Da bome, London je glavni grad Engleske, znači ništa, na prvo pitanje nisi odgovorila. Molim te, izvuci drugo pitanje, daj mi da ti pročitam. Drugo pitanje glasi: šta nastaje iz gusenice, odnosno u šta se gusenice pretvaraju? Hajde, molim te, odgovori bar na ovo pitanje, to bi trebalo i male bebe da znaju. Bože, Bože, ne znam. Ti se krstiš pitanju, a ja se krstim tome kako ti ništa ne znaš. Gusenica se transformiše u leptira. Iz te, tako da kažem, pomalo ružne gusenice nastane zapravo predivni leptir, Rado moja. Imaš još jedno pitanje, inače ti se piše loše. Daj mi da pročitam to treće pitanje, na njemu piše: koja reka teče ispod Savskog mosta? Dunav! Dunav teče ispod Savskog mosta. Da se prekrstim tri puta! Bože, Gospode, pomozi ovom detetu da mu nešto uđe u glavu! Ovo je strašno! Rado, ni na jedno pitanje nisi odgovorila! Ovo nije ni za jedinicu! Jedinica je velika ocena za tebe! Ja ne znam šta ću ti upisati u tvoju đačku knjižicu, ali nešto se mora upisati jer roditelji moraju da znaju šta ti sve znaš, odnosno koliko ne znaš, moja Rado. Rado, izvoli knjižicu i pokaži svojim roditeljima, obavezno, je li jasno? Jasno. Šta? Učiteljice, ovde nema ocene. Ovde je samo vaš potpis. Molim? Ja još ovdje doživljavam i uvrede. Ovo je prevršilo svaku meru. Sada ćeš, Rado, dobiti i smanjenu ocenu iz vladanja. Izvoli ovo, odnesi svojim roditeljima. Školsko zvono, hvala Bogu, sada se završi ovaj školski dan. Idem kući da se odmorim. Vidimo se sutra, a ti
sa roditeljem kod roditelja sa tom knjižicom. Doviđenja! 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 Napravih glupost, stano moja. I to kakvu glupost! Još ispade da se učiteljica potpisuje kao glupa, kao da je to ime. Joj, idemo kući. Ko zna šta će mi mama reći? Hajde, idemo. Rado, dušo moja, stigla si iz škole. Jesi umorna, sedi. Jesam. Kaži mi, kako je bilo u školi? Rekla si mi da će danas da bude ispitivanje. Pa, bilo je pobožno. Kako to misliš, Rado, da je bilo pobožno? Fino. Učiteljica pita, ja se krstim. Ja odgovorim, učiteljica se krstila. Znači, krstila si se ti, krstila se učiteljica. Joj, Rado, sve mi je jasno. Joj, Rado, morat ću ja malo više da vežbam sa tobom. Čim je bilo tako pobožno na času? Mama, a mogu nešto da te pitam? Pitaj me, Rado. Koja je razlika između besplatno i džabe? Koja je razlika između besplatno i džabe? E, Rado moja, pa vidiš, ti besplatno ideš u školu, ali džabe, Rado moja, džabe. Ajmo mi malo da ostavimo školu po strani i da se odmorimo uz neki dobar crtač. Šta misliš? Ma da, hajde. Dobar dan. Dobar dan. Neću vas ni pitati kako ste danas, jer sam se ja nekako malo i odmorila i zato sada odmah krećemo sa časom srpskog jezika. Najprije ću prvo na tabli ispisati lične zamenice u jednini i množini. Dakle, ja, ti, on, ona, ono i množina mi, vi i oni. E, sada ćemo glagol ići menjati u prošlom vremenu kroz lične zamenice. Najprije ću vam ja pomoći, a onda ćete vi odgovarati. Dakle, glagol ići u prošlom vremenu ide ovako. Ja sam išla, ti si išao, on je išao, ona je išla, ono je išlo, mi smo išli, vi ste išli, oni su išli. Da li vam je sada to malo jasnije? Pa da. Da, pa jasnije nam je, onako jasnije. Dobro, Stano, ajde ti mi sada odgovori. Ako recimo uzmem glagol kupiti i promenim ga na sljedeći način. Ja kupujem, ti kupuješ, on kupuje, ona kupuje, ono kupuje, mi kupujemo, vi kupujete, oni kupuju. Reci mi, Stano, koje je to vreme? Pa... Znam! To je vreme rasprodaje. Sramota me da slušam, sramota me ovih mojih ušiju što sve moraju da čuju. To je, Stano, sadašnje vreme, Stano moja, šta ću da radim sa tobom? Ne znam. I evo nas na času matematike. Danas, kao što sam već najavila, imate pismeni zadatak. Evo ovako. Rado, ovo je tvoje, a Stano, ovo je tvoje. Stano, nadam se da te ovaj put neću uhvatiti u prepisivanju. Ja se nadam, učiteljice. Halo, Bož,
kaže, nekada ih je zaista teško nadmudriti. Stano, samo da znaš, danas ću napraviti izuzetak i gledat ću u tebe svih 45 minuta. Kreni! Stano, Rado, tišina! Evo nas konačno na času likovnog. Da li se radujete? Da. Evo ovako, danas ćemo nacrtati nešto lepo, potpuno po vašem izboru, imate slobodnu temu, a ujedno tamo malo i da se odmorimo. Hajde, molim vas, malo za red na tom školskom stolu, pa na šta to liči? O, kao neki svinjac, sačuvaj me Bože. Hajde, izvolite i nacrtajte šta god poželite, krenite! A ti, Stano, zašto ništa ne crtaš? Gotova sam, učiteljice. Moj rad se zove Krava pase travu. Pa gde ti je trava, Stano? Pa, popasla je krava. A gde ti je krava? Pa, popasla travu i otišla. Šta ću ja da radim sa tobom? Vemi se jedno. Zbog ovakve lenjosti i ovako neviđenog bezobrazluka, zahtevam da ti roditelji dođu u školu, a plus ćeš dobiti jedinicu iz likovnog. Nema ali, ne želim ništa da slušam. Prosto, ne mogu da verujem da sam doživjela da nekome dam jedinicu iz likovnog. Ali, ovo je nedopustivo i nekako se moraš naučiti pameti. Kraj svake priče. Na času smo matematike. Prosto sam rešila da imamo malo više časova matematike iz razloga zato što ne mogu zaista da dopustim da se u mom razredu niže jedinica za jedinicom. Zbog toga imat ćemo malo više časova. Stano, najpre ću postaviti jedan zadatak tebi jer mi se čini da ponekad zapravo nešto i znaš. Dakle, obnavljat ćemo operaciju oduzimanja. Ovako, Stano, ja sam pripremila ovde 3 banane. Eto, zapisala sam broj 3. Sada, Stano, ti uzmi ove 3 banane i slobodno počni da jedeš jednu. Otvori, da, slobodno, nadam se da ću te tako motivisati da nešto naučiš i da će ti biti lakše. Dakle, vidiš, Rado, Stana jede bananu, jede jednu bananu, pojašće jednu bananu i zato ćemo od broja ukupnog 3 oduzeti tu jednu bananu. A sada, Stano, pitanje glasi, koliko ti je banana ostalo, odnosno koliko je 3 manje 1? Dve banane su mi ostale! 3 manje 1 je 2! Bravo, Stano! Konačno si ukapirala! Joj, jesam! Drago mi je! A sada ti, Rado, evo pripremila sam nešto da motivišem i tebe. Kao što vidiš, ovde ja imam 2 keksa. Momenat. Znači, imamo, da, zaboravili smo da upišemo tvoj tačan odgovor, Stano. A sada radi zadatak. Znači, ovde imamo 2 keksa. Izvoli, Rado. Eto, Rado, slobodno pojedi oba keksa. Znači, 2 sam ti dala, 2 keksa i pojedi. Slobodno. A mi ćemo, Stano, posmatraj, nisi ti baš najsigurnija. Znači, pošto sam joj dala 2, a 2 će i da pojede, to znači 2 sam dala, minus 2 koja će da pojede. I sada Rada treba da nam kaže šta joj je ostalo.
Dakle, Rado, šta ti je ostalo? Mrvice! Mrvice, Rado, su ti ostale. Au, au, dete, da li ću te ja nešto naučiti? Pa, Rado, ostala ti je nula, a takvo ti je i znanje. Dakle, 2 - 2 jednako je nula. Ja nešto moram pisati kao ocenu, jer ovo je strašno. Učiteljice, za koliko sam znala? Za koliko si znala? Rado, znala si za 10. Eto, 1 ćemo da pišemo, a 0 ćemo da pamtimo. Za jedinicu si znala, a mislim da bi jedinicu nisi zaslužila. Za danas je gotovo. Hvala Bogu, petak je i čeka nas vikend da se odmorim od ovolike količine izgovorenih gluposti. Doviđenja, deco, i lepo provedite vaš vikend. Doviđenja.